da je zagrizem? Šta da radim? Uopšte mi se ne sviđa to. Morat ću da nađem izlaz. Za početak pogledat ću bliže svoju lizalicu. Da vidimo šta je unutra. Aha, vidim kristale. Previše su čvrste, neću moći da ih razdvojim. Ja, tako sam htjela da probam. Zak, imam jednu ideju. Šta ako se zamenimo? Odlična ideja, slažem se. Oduvek sam hteo da dobijem lizalicu od dijamanta. Za uzvrat moraš mi dati svoju lizalicu. Zak, požuri. A jao, da, izvini. Zamislio sam se o dijamantima. Evo, izvoli. Obična karamela je sad tvoja. Fuj, sva je u tvojoj pljuvački. To je odvratno. Moram odmah da obrišem ruke. Tako je bolje. Vrati mi lizalicu. Nema šanse, dogovorili smo se. Skloni ruke, Suzy. Gotovo. Stavio sam i usta. Sad sigurno nećeš dobiti lizalicu. Kletstvo. Kome je terao da se menjam s tobom? Moja lepota. Sad imam dijamante. Moram ga sakriti što bolje. Česti.